Dobar dan ili selam alejkum ili lijep pozdrav za sve vas, dragi naši gledalci širom svijeta iz ponovo predivne Puračke Seharice. Danas sjedimo za onom prijašnjom Sinijom, vjerovatno vam je poznata ili ste čuli bar za taj izraz, to je u pitanju. Sa nama je Sadika. Sadika nam pravi još jedno staro bosansko tradicionalno jelo. Pitanju neka pita, neka gužvara, nešto se gužva. Nije ona gužva ono što bi se reklo, nego jeli jede svima i komadina mesa. Zainteresovana sam već onako pažnju moju. Sadika, imaš, kaži nam o čemu je riječ, šta nam da danas praviš tačno? Danas ću praviti pitu gužvaru. Tu je jedna pita na starinski način što se pravi. Tu ćete vidjeti što se zove gužvara kasnije. Mm-hmm. Potrebno mi je brašna da zakuvam dvije manje juvke, kila junetini, su, biber, vegeta, jedna mala glavica luka srednja ovako. I voda. Da. I voda da zakuvam juvku. Eto, možete da počnete. Su dodamo u brašno, je li tako? Su dodamo u brašno. Ono, inače, bismillahirrahmanirrahim, ali kažemo u sebi. Tu u sebi, ja, da se neće. Da, naravno, da, naravno. Sve se mora s bismilom. Pravo bosansko jelo, pravo staro, starinsko jelo. Pravo, prije se skuhalo ovako na Siniji, pite, nisu se razločile na stolu sa uljem. Kažu, prijašnja jela, hajde da na prijašnjim onako i na načinu nekako su ranije radili. Rekao, hajde, ja sam za vas, za sve može sa mnom. Može, može. Jo, tu napravim, imam Siniju, napravim. I kući tako isto radite. Jes, imamo Siniju. Malo onako, odvikli smo već jeli, da poravnimo na podu, ali hajde, što yes, se mora, nije teško. Ma neka. Do duše, ja se ne mogu ni žaliti, ja ništa ne radim, ja samo sjedim, ali evo, nadam se, dobro, možda ćemo onako mora malo... Mora neko i posmatrati. Pa dobro. Mora neko razgovarat, mora neko onako zapričavat da vrijeme yes, prije prođe. Jes, tako je. Sadika, od koga ovo jelo naučiste praviti? Pa od majke. Od majke sve. Od majke, jeste. Pošto Nina nisam imala. Da, to nisam zapamtila. Da. Tako da sve što znam od majke sam naučila. Sad sam prenijela na svoju čerku. E, jeste. Ona je počela istu pravati pite, nije bila pošla u osnovnu školu. E sad njezna čerka pravi moja unuka. Tako da, tradicija se nastavlja. Odlično. To je skoro pa gotovo. Koliko ćemo onako sačekati da omekne, da odstoji, da odmori? Pa jedno, 15 minuta, sve zavisi od topline sobi. Da. Pa dobro, ovaj poprilično topla u Seharici, pa nam je baš fino, ugodno, toplo. Toplo sad je. Lijepo. Brzo će se. Hoće. Dok juga bude malo omekšala, rezat ćemo mjesa. Da, nećemo dan gubit. Ma kakvi? To se zove namaniti, je li? Jest. Da. Natrti ili namanuti. Aha, dobro. To vi baš onako radite kao prava, što bi se reklo, baš znate. Dobro, meni ne ide baš tako, ali znam. Dobro je, znam o čemu se radi, makar mi je nešto poznato. Yes. E, sad ću da perim ruke, pa ćemo da stavimo. Da, smisla, može. Sada režemo meso, je li tako? Sad ćemo da režemo meso. Na koji, koliki komadić ona? Pa što manje, što sitnije. Mm-hmm. Je li kao za onaj burek onaj? Jes, sjecko da vidi. Da bi se bolje ispeklo, što sitnije ovako. Možda sam vam i ja tu mogla pomoći. Pa to mogli ste. Odoh oprat rukice i ja se pridružujem. Može. Evo mene, stiže ispomoć, da ne bude da samo gledam. Neka. O, ja ću vama sad. Može. Dodat, pa vi sitnite, sjeci. Lakše je u dvoje. Sve je lakše, kažu, u dvoje. I uz dobro i u dobrom društvu. Yes. I uz dobro i u dobrom društvu. A Sadika, da li se nekada onako znalo
pa možda i neka zapjevati kada se nešto priprema, pa bar ilahija. Onako, znalo je zaučiti ilahija. Pjevalo je se prije. Da. Pogotovo kod meni na selu. Aha. One kajde. Kajde? Šta bi bile kajde? Pa neki pjesmet. Pjevale su cure u grupe po njih, neko. Znale su se i natjevova s momcima, one svoje, one ko svoje. Ko bi pobjedio? Pa ne znam, bila sam moha, baš se ne sjetim. Aha. Sada razvijamo Jovku. Sada ćemo da razvijemo, kanal ostaje, smo i pouljile da brže. Mhm. Bit će brzo, čini. Sad bit će, sad ćemo da i razvijamo. Da vidimo kakva ste majstorica što se toga tiče. Pa eto, vidjet ćemo. Kažu dobro barata sa klagijom, sa sinijom, sa kutlačom, sa nužem, bome, nema s čim ne baratate što se tiče kuhinje i toga. Jeste, vrsna kuharica, boga mi. Jeste, tako. Trudim se. Koliko dugo godina vi već kuhate? Pa dugo kuham. Pravite kuham, razna kuham. Jela. Kuham već godina. Godina. Moramo što više pospeti. Da nam se ne zalijepi. Da, teško kasnije kad se zalijepi odlijepiti je i šta s njom. A uglavnom onako kao da premekne ili primekne lijep, počne da se lijepi, je li tako? Jeste, jeste. Kad ne valja ni puno da ostoji, ako je da. Puno mekana, onda se više lijepi. Mm. A može malo prije, pošto je oklagija. Jesmo li je zakuhali sa mlakom vodom, je li tako? Jesmo. So, brašno, mlaka voda. Jesmo. Mlaka voda može i hladnom, a kad se hladnom zakuha, onda se mora duže čekati. Duže se čeka, da. Evo ja jedva čekam onaj dio kada ćete mi objasniti zbog čega se zove gužvara. Sad će još malo. Mm-hmm. Je li se može praviti sa drugim mjestom? U pitanju ovaj put je jumetina. Može, znači. Piletina ili... Može i sa piletinom, s filetama. S filetom, dobro. Ali vjerovatno je najukusnija kada je ovako ova junetina telefina. Pa jes. Ali ukusnije mjesto. Koliko će se dugo peći? Pa pol sata. Na kojoj temperaturi? Na 250. Mm-hmm. Prije toga ćemo redno zagrijati 10 minuta. Da. A se neka je lidi, je li se kasnije zalije nečim? Zalije se vodom, provri se voda i zalije se. Ko želi, ko voli mekše, da, ko voli zalije. Mekše, ko voli tvrđe, hrskavije. A posluži se, da li ide nešto uz nju ili? Može salat. Salata. Ja. Ništa, kajmak i to. Ništa, kajmak. Dobro. Ja ne konzumiram uz meso kajmak, neko da, voli duše, možda. Da. Možda čaša jogurta bi mogla. Pa može. Jogurt. Ili kiselo mlijeko jogurt. Da. Sad su nam potrebni začini, šta je? Jeste, meso smo pripremili, luk, sad ćemo staviti vegeti. Izvolite. Malo nam je prostor onako ovdje manji, pa ću vam ja dodavati, nije meni problem. Hvala vam. Sama da poslužim, može. Malo bibera. Mm-hmm. Ko voli, ko ne voli, a uglavnom nije voli. Moranje. Većinom, tu je dobro. Ulje. Ulje, da pouljimo tepsiju. Rukama, sad kako smo i ranije, kako su, jeste. Da. Najbolje se izmiješa, nećemo da rizikujemo da negdje nije dovoljno slano, da se nije onako luk. Luk smo isto stavili, nismo luk smo stavili, glavicu luka, srednju. Glavicu luka, što sitnije isječe. Da. Hej, izmiješalo se, sad ćemo pola juki da pospijemo mesom, a pola će da ostane prazno. Dobro. Slobodno razdvoji. Uh-huh. I dalje čiste ruke. Kaže, reći će, jedan put oprala se joj čiste ruke, ma ne šalim se, zaista su čiste. Svaki put ideš. Čiste, da.
onako pri kraju uglavnom fali, daj ti nama na kraj, sadika, ne, daj ne žali. Sad ćemo ovaj dio da prebacimo preko ovdje. Da vam pomognim, malo da visi, jel? Sad ovako, zato se zove gužvara. A to je to. To je to. A, gužva, gužva s obje strane. O, gužva! Sad ćemo ovi čoškove da dopunimo. Aha, super, da ne ostane prazno. Da ne bude juke prazni. Sad, zato se zove gužvara. Uh-huh. Zato što se juka zgužva. Sad ćemo i ovakvu. Pa ćemo u tepsiti sada. Zanimljivo, zanimljivo. Malo je teži u tepsiju staviti. Ali dobro, nije ono se prosula, rasula. Neće se prosuti. Inače je ona malo deblja nego ostale i pite. Mm-hmm. Zgužvana je probu. Ali je jufka zato onako ostala malo deblja. A jeste. I tu bi bilo to, jeli sad? Sad ćemo da razvijemo još jednu jufku i da stavimo jedna, okolo. Da. Sad ćemo ovu ovako okolo da stavimo. Da popunimo tepsiju. Da popunimo. Yes. Smije se slobodno pomirati, neće ju ništa biti. Dobro. Može i veća tepsija od ove. Mm-hmm. A mogla bi, jel da ta ova jufke, te dvije, mogla ovi bi popuniti dvije, veću? Mogla, tri s osmeća. Za ovaj put ja sam ovu uzela. Da li malo će biti tijesna, ali će biti dobro. Ali nije džaba gužvara, jel? Ne, zgužvala. Sva se zgužvala bravo, neka, nije džaba gužvara. Gužvara je gotova, malo ulja sada pouljimo. Izvali. I onda ćemo da pećimo. Ide u rerno. Ide u rerno. To je pećinje. To. To je to. Redna je prethodno zagrijana, jer tako? Redno smo rednu zagrijali, sad ćemo na 255 pusota. Okay. Opet zavisi od redne račine, redne i od struje, ali znao se kad bude pečena. Da, i gledat ćemo, pratit ćemo. Gledat ćemo, pratit ćemo, onda ćemo i zaliti. Prvo čekamo. Yes. A kada ćemo nastaviti vodu da provri? Kad bude pita pečena, voda brzo provri. Vaš. Znači prekraj dodajemo vodu na šporeti. Yes. Malo, jel da, šolja otprilike vode. Boga me što... Boga mi više. Litar vode, upije gužvara. Pa upije i malo vratiš kad ono se zalije, vrati se u rjernu da uvri. Aha. Je nam gužvara gotova? Gužvara je gotova, sad ćemo prokuhali smo vode i sad ćemo da je zalijemo. Zaljevo se po želji. Ko voli mekšu, više zalije, ko... Ja to doka, kod nas u Bosni je tako inače. I zarudila je fino. Zarudila je. Sad ćemo i polke vrati u rebnju, još desetak minuta da uvri. Mm-hmm. I će gotova za jeste. Još desetak minuta i to bi bilo to. Jeste. Dobri, samo malo i onda vadi. Prokomentarisaše kaže, zgužvana je gužvara i gotova je gužvara sadnika. Gotova gužvara, pečena, zaljevena, uvrila, može se jesti sad. Kažu tama, neko voli onako mekše, evo vam dio mekše. Ima neko mekše. Voli tvrđe, evo yes. Vam tvrđe. Sve znači onako kako vi poželite, zaželite, sve. Samo kaže, sve poželi. Sve može. Eto ja ću naravno ovaj tvrđi gore dio, kakav vi volite. Pa mekši. Mekši, dobro, znali ste vi onda šta radite. Pola, pola je tamo da podijelimo. Pola, pola. Ko drugarice? Da svako mi godi. Tako je. Da podsjetimo šta je išlo sve u ovu pitu. U pitu je potrebno kilogram junećeg mesa, mm-hmm. soli, vegeti, bibera, dvije jufke za kuhani. Svakako za ovo jelo ne možemo da kažemo da je recesijsko, bome ni kao paruša, kao oparuša, obaruša, pravo onako što bi se rekao košta, košta, ali je vjerovatno isto ukusno i vrijedno. Jest, ukusno i vrijedno je. Da, vrijedno je. I nije sramota onako iznijeti što bi se rekao na sobeć, jeli, za sofru kada ti dođe onako neko bitan, neko tvoj, neko nije. Koga voliš. Ovo je pravo. I za probrani možda goste. Za najprobrani. Jesmo li mi to danas probrani? Jeste. Bome, bome. Dragi naši gledalci, nadam se da ste uživali, jeste vjerovatno i u priči uz recept, pripremu pite,
gužvara, ja govorim sve cijelo vrijeme zgužvara, zgužvana, gužvara Dijana. Naša vrijedna sadika nam je pripremila ovu divnu pitu, neću je probati pred kamerama, ne mogu više da vam cickam, žao mi vas prosto, ali zato vi možete nama komodno da cickate ako se odlučite da napravite ovu pitu na naš način, na ovaj... pomoću ovog recepta, jeli, da nam naravno ostavite fotografiju možda u komentaru i da nam napišete kako je ispala sadika, jeli tako? Tako je, Boga. Tako je. Boga mi je imamo tako. Dokaz. Da imamo napravili. Dokaz. Bile smo vrijedne danas. Jesmo. Odlično. Potrudile smo se. Ali bit ćemo vrijedne i da, jeli, ovo. Pa mu. Može. Jedva će. Može. Hvala vam na pažnju.